Braćo moja, dobrodošli svi u novi video, dobrodošli svi u najjači Minecraft serijal na Balkanu, definitivno. U pitanju ni manje ni više preživljavanje u džungli, tako da brat moj, lajkuj video, buraz moj, i pas sad ovo, znači kogod nije postao bratina, ne znam šta čeka, znači postani bratina tako što ćeš da lupiš taj subscribe i upališ to zvonce. E sad, želim da vam postavim jedno pitanje, znači koje je veoma jednostavno i koje, na koje može da odgovori bukvalno ono svaki Minecrafter i onaj Minecrafter koji igra tek jedan dan, razumiješ ovu igricu, pazi ovu, pazi sad pitanja. Šta se dobio od 3 vune i 3 drveta? Znači odgovor je veoma jednostavan, ko napiše tačan odgovor, postoji mogućnost da dobije srce na komentar, normalno neće svi da dobiju, ali vidjet ćemo da većina vas dobije. Uglavnom, ljudi moji, nije me bilo neko vrijeme i ovdje su već neke promjene, znači ovo ste mogli da vidite na jučerašnjem Krškovom liveu. Ko ne zna, Krško je počeo da liveuje na nekoj potpuno novoj platformi, uskoro i ja tamo počinjem. Platforma se zove Trovo, znači buraz moj, ima link mog Trovo kanala dole u deskripciji, također otiđite i tamo me zaprate, što da ne buraz moj, znači uskoro tamo počinjemo sa brutalnim live streamovima. Uglavnom, ja sam bio pozvan od strane Krska na taj live, međutim buraz moj, halo, gledaj sad ovo, ja nisam smio da uđem na server. Zašto? Zato što sam izašao, znači, sa servera kad sam bio dole u svojoj bazi, ja sam znao da ukoliko uđem, on bi mogao lagano da otkrije gdje se moja baza nalazi, jer ne, halo, da je on bio gdje dalje buraz moj, već bio je ovdje. I sad ti znam da sam ja ušao i odavde da izlazim. Normalno da će mu postat nešto sumnjivo Roki, znači normalno da će početi da provjerava, halo, ideš one, rekao taktički, ja ću da ispitam situations, razumiješ, i za ovu ovcu i za sve ono što je se izdešavalo. Ko nije pogledao prihodne epizode ovog serijala, ne znam šta čekaš buraz moj, otiđi pogledaj, također otiđi pogledaj posljednja dva videa što sam izbacio, znači bio je Roblox, bio je Fall Guys, uskoro ide i GTA 5, ali bože moj, znači... Uglavnom, kako sam ja to ispitao za ovcu, šta je i kako je, gledaj sad ovo, znači dobra stvar jeste ta što Krško sad misli da mu je bukvalno impe smjestio to, razumiješ, tačnije da je meni pokušao da smjesti. Ja sam Krsku rekao u fazonu na jučerašnjem live-u, koji je bio mogao i da čuje ovaj to baš. Bio sam u fazonu, rekao buraz, počele mi se dešavati neke jako čudne stvari, kaže on, kakve stvari, ma rekao nemam pojma, u mojoj glavi se pojavila neka ovca, buraz moj, rekao mijenja boje ko semafor. Kad on tu malo zabode ovo ono, ne znam šta da kaže, viče da se možda ne zove ovca, jeb, a joj, rekao ne znam, ne mogu se sjed, kaže on meni na to, pa to je moja ovca, drži, ne daj, pa rekao kako tvoja ovca, on tu zabode neku priču, poče priča za duhama, rekao ne interesuje me ništa, rekao jes mi ti to smjestio, kaže nisam, rekao onda impe nekako drugi. Tako da halo, morao sam to da uradim, braćo moja, iz više razloga, ali tek sad šta ću da uradim, tek će postati zanimljivo. Zašto? E pa pazite ovako, znate i sami da je ovca gore, mislim bar je bila, ukoliko je još uvijek gore, ja ću ovcu da uzmem bukvalno i da prebacim u impetov skin. Zašto to radim? Kako bi zakuvao normalnu situaciju između njih dvojice. Meni ide u prilog, znači buraz moj, on se prankuju ovo ono, također i ja mogu da uletim sa nekim svojim prankom i laganini, hashtag što ne prodole u komentarima, znači sve sam smislio perfektno. Uglavnom, ljudi moji, također ovdje ste mi pisali da napravim treći sprat, to ćemo i da uradimo u ovoj epizodi, što da ne buraz moj, međutim idemo prvo da provjerim da li se gore, tačnije ja, da li se gore nalazi ona ovca nadrogirana. Što mijenja boje ko semafor, a ovi koka još su tu, bježte rođene, bolan, ideš one, a vi budala, oho, tu je ovčica, bravo, gledajte, česi ovčice, bona, joj, da ti znaš kakve smo mi sve muke imali s tobom, dođ vam, sad ću ja nju da izbacim, valjda neće poginut, halo, dođ vam rođena, odjed moram ovu braću moje da srušimo noske Riki, znači noske Riki, ajde, da li će ona sad poginut, valjda neće, hajde rođena, hajde, e jeboga ti, pa naivic si, pa jel moguće ovo, ljudi moji, valjda neće ona sad ovdje poginut, buraz moj, sad ću ja nju gurt nekako, čekaj, udar ću je ovako, opala, to je to, i jao, ode ovca buraz. Pa ja sam nebaus, nemam ja nikakve veze s ovim. Znači nikakve ja veze nemam s ovim, čekaj sam da ovo vratim ovdje čudo. Neko misli da je ona crkla, vid ne mogu vrat, a joj muke, Roki, šta sad da radim, bježiš one. Znači ljudi moji, nisam želio ovo da se desi, ali bože moj, znači bože moj, šta je tu je, au, vidite šta je od one ovčice ostalo samo. Aj dobro je, mogu sebi ovo ispeći, najese ko čovjek, bože moj, znači ovce je dobila svoje, razumiješ, dobro.
dobila je što je zaslužila. Dobro, nije baš dobila što je zaslužila, ali bože moj, joj, čekaj, Billy, a kako sad ovdje mogu zakuhati situaciju još više, znači da možda ovdje ubacimo nešto, ne znam, znam šta ću, ovdje ću ja da postavim čest i ostavit ću ovo, znači meso, malaganini, buraz. Iako čisto sumnjam da će on tu uopšte da provjerava, ali bože moj, šta da se radi. Znači, idemo čest ovako da napravimo laganici, inače, vratite moje, što ima kod vas, kako ste vi, jeste dobro, znači, ima li kakvih noviteta, Roki, jel ima vrućina, da mi recite, jel ima vrućina i da li ste poželili kiše, vjerujem da niste, znači, halo, realno, ja ne volim kišu, znači, ja, buraz moj, ne volim kišu, nikako, radije volim da je napolju 40 stepeni, nek da je kiša, razumiješ, ovdje ostavimo ovo meso i lagano, buraz moj, pa nek si njih dvojica raspravljaju šta će i kako će. Također, ja mislim da je i Krskadin ovdje nešto pravio, sad ćemo mi to da provjerimo šta je tu, au, buraz moj, ovo sam vidio u live-u, ali nije mi želio pokazat, ne znam zašto, znači, ajoj, vidi šta je budala napravila, buraz moj, kakve su ovo stepence, buraz? Ne znam zašto mu ovo ovdje služi, ali bože moj, joj, možda je tu mislio ovčicu da stavi, pa nema više ovčice, ovčica je crkla, znači, ubijena je, buraz moj, šta je budala ovo napravila? Šta je ovo, buraz moj? Ajde ovdje gore da vidimo kakva je situacija, ovo lijepo izgleda, buraz moj, sviđam se kako je ovo, vidi ovo, gledaj ovo, kako je se sjetio, ovo bi ja mogao da napravim u svom skinu, međutim ne bi kombinovao ova dva drveta iz razloga tog što mi se ne slažu, ali opet lijepo izgleda, znači realno. Idemo da napravimo treći sprat u mom kipu, laganini, buraz moj, laganini, i taj sprat će da bude ujedno i prvi sprat, razumiješ, znači ovdje prvi, ovaj drugi, ovaj gore treći, lagano, no skriki, imam ovdje vune, međutim ne znam da li će to biti dovoljno i ja sad trebao otprilike, znači da idem, ajde bože moj, ovdje ćemo kao da započnemo taj novi sprat i vi ćete mi pisati dole u komentarima šta ovdje da napravim, znači šta ovdje da napravim, da li isto neke prozore da stavim ili nešto tako. Kako je ovo leglo samo ko budali šamar, gledaj ti ovo Roki, ajoj, vidi ovo, burazer moj, nešta, sad ovo izgleda perfektno, međutim ljudi moji, ovo nije sve, znači ako ste mislili da je to sve što ću ja da radim u ovoj epizodi, pa nije. Zašto? Zato što ću sad da idem i da započnem svoju radioncu. Znači, a gdje je ta radionca da bude, neki od vas znaju, a neki ne znaju. Znači, buraz moj, bit će kod moje kuće. Međutim, prije tog, ovdje želim da još nešto napravim. Znači, želim još nešto da napravim. Ovaj ovdje dio mi je kao prazan, razumiješ? I mogu bi realno ovdje da napravim neki kao stolčić ovo ono. Što da ne, burazeru? Što da ne? Pa ja, joj, kako se sad pravi stolčić? Ja mislim da ide ovako nešto. Samo sekund, buraz moj, ja sam ovo malo zaboravio, pa nije ovako, nego je kontra šone, kontra konju jedan. Evo ga, nogare su tu i sad idemo ovo, buraz moj, znači trebaju mi ove dvije pucne ploče, stavimo tu, eto, gledaj sad, bolan, ajoj, men se iskreno sviđa, ne znam za vas. Sjećate se i sami, braćo moje, kad sam vas pitao šta da pravim u onoj tamo prostoriji, pa većina vas mi je pisala da napravim svoju radionu, znači vidjeste, halo, ima da postavim anvil, ima da postavimo na enchanting table ovo ono, znači knjige, da to bude sve u fullu, jer realno gledajući takva stvar mi treba pored one moje moderne kuće, jeste vidli kućurnije kakva je, buraz moj, i dalje niko nije napravio bolju u ovom svijetu od mene, jes danas ima samo trojica, ali bože moj, šta da se radi. Ajmo laganici, ali nisam konj ponio materijala, vid debila, aj bože moj, znači... Bože moj, ljudi moji, šta je ovo? Braćo moje, jel mene neko sprda, jel ja dobro vidim, burazeru moj? Ovo je duh. Duhov kip ispred moje kuće, zašto, buraz? Ovo je nemoguće da je neko napravio od ova dva majmuna iz razloga tog što nije bilo, znači prije epizodije ovo nije bilo ovdje 100%. Ljudi moji, bukvalno je se duhov kip pojavio ispred moje kuće, naješ se, znači gotovo, Roki, pa što, nije valjda... Pa nije valjda, buraz moj, zato što sam ubio krsku ovcu, nemoguće da je to, bježim ja odavde, činica, ajde sad kad se okrinim da nestani, hop. Vidi, Italije tu ne valja, ljudi, ne valja, nikako ne valja. Ajoj, pa taman sam mislio ovdje da napravim ovo čudo, gledaj majke ti ovo, pa ja ne znam da li za ovo znaju Impe i Krsko, znači nisam siguran. Ma nema pojma, jer ja sam ubijeđen da sam prije epizode dolazio nešto ovamo i ovo čudo nije bilo tu, znači Roki, jel mene neko sprda, šta se ovdje dešava? Ajoj, ljudi moji, šta da radim, buraz moj, bježim ja glavom bez obzira, znači glavom bez obzira bježim, znači ovo nije humano. Ili možda da ne
bježim, a šta vi mislite, šta vi mislite, možda me nešto čeka ovamo, buraz moj, neka poruka od duha ili tako nešto. Joj, buraz moj, a što bliže priđem, to meni srce brže lupa, znači ovo nije normalno, ovo nije normalno, nikad više nisam tresirao, razumiješ, ko u ovoj epizodi, zbog ovog čuda, znači bilo je svega i svačega, ali ovog nije definitivno. I ovo je definitivno prvi put da vidim oblik duha, buraz moj, kako izgleda u ovom našem svijetu. Ništa ljudi moji, slušajte me sad ovako, ja ću ovdje da stanim, znači ukoliko želite da nastavim ovo da snimam, tačnije da u sljedećoj epizodi istražimo da se možda slučajno nešto ne nalazi u blizini ovog kipa, obavezno dole u komentarima mi napišite i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šonta, vidimo se i čujemo uskoro, poj. Buraz moj, ja ne mogu da vjerujem.